Hoće udarati u krušku. Zašto? Zbog kruške. Ne, pa nismo mi sportisti. Pa kruška želi biti udaran. Baš zbog kruške želi biti udaran. Pa nije zbog nas. Vrlo jednostavni argument je. Ajde, pa djevate. Pa, Juče, zamjerit će ti reptila koji su udarali. Udrit ćemo, ova ćemo udri bogat. Pa nismo mi pičkini. Pa, to je to, djevate. Udaramo krušku, svinke, to je to. Kako će se spomeni, dakle, napraviti? Da. Evo nas. Udaranje kruške. Nisi nikad udarao krušku? Nikad. Evo sad imaš priliku, pet prilika. Hvala vam puno što sam imao. Možeš zaledat, možeš swingat, možeš tako god hoćeš jer onako me nešto slušat pa. Šta, 34? Uvijek, pa nije loše. Nije loše. Da, za nije loše obzirom. Kao malo prije, ovo je bilo cezarovski udaranje malo prije. Ovo je odlično. Pa ne, ne možeš sad malo bez piva, evo pa. Mislim, aj popi, aj popi, aj. Sad pretjeruješ. Treba gori, aj. Imaš još četiri puta, ne imaš još par puta udaraca, pa nešto sjesto. A još je udaran. Ima, normalno je. Pa on ispuca. Pa ne, ti ispuca pa će on, ajde. Stisneš ovo lijevo dugme. To. Aj, bo, go, go. Ali nisam ljuti, jebete, za nikom nisam. Kakav te volim, kruško moja. Ide, ide, još. Još 33 puta. Još 33 puta. Vidi, pravila su takva da ne bi trebao swingat za početak slova. Ne bi se trebao zaledat, trebao bi sa mjesta udarati. Samo s mjesta, jel? Ali dobro, znaš, s obzirom da nisi nikad udrao krušku, dobro je ovako. Dobro, neko udari ko krušku. Ma udari kako god hoćeš. Udari ko baja, znači ovaj kafanski udarac. Aj, boje si zaletio. Aj, malo, malo, slovo ga udariti. Boje se zaleti. Ajde još. Možeš puno bolje od toga, čini mi se, ali nisi se opustio. Trebaš udariti tom kobaja. Zamisli da je to glava od nekog zatvorenika. Od zatvorenika Bolivije da je to glava i da ti on hoće prodat ciglu. Ali nešto drugo, nije mi. Ali kad nemam mržnje u sebi? Kako se ti udri? Ma nemoj mržnje, udari ga iz ljubavi sve snage. Zamisli kako curu udaraš. Zazvonila je nešto. Dobro, pa nije loše, da, nije loše. Još jednom, imat ću moći borit popi pan, ajde. Zaleti se i sve snage sad. Opa, Miki, a? A, nije nešto. A, dobro. A, četiri, dobro. 450, okej. Sad Juka jevi ga, znaš, sve oči suprte od tebe. Ako ti ispod 450, imamo problem. Ma, teško da ćeš 450 sada. Znači, bila scena kad sam gori u Sinju, kad je bila velika gospa, svi tuču, oni seljaci, ono, ja sam zaletio glavom, pale ovo gore, razumiš? Pukla glava, raskrvadilo se sve. Ja sam gledam ljudi u šoku, onda uzeo ono, od janjetine, ono, oni papir, ne, stavio ja na glavu, ono, masno. Pa ljudi, ja nisam tu, kao, nisam ja od ti udaraci, ja sam više neki rekviziti, nešto, ono, kurvanski sleđa, dođe, brate, da, sam da, ne. I moram spomenuti prijatelja, jesi snimaš ovo, jesi? Simke, sve snima. Moram spomenuti mog prijatelja Antu Vržinu, kolegu, mladi momak, 20 godina, boksač iz Splita, doli, ja mislim, boksački klub Split, tako ne, Marjan. Kad bi on upalio ovu krušku, ja bi zabrdilo ovu konstrukciju, odnilo bi ovi zid, srušilo bi sve. Ante, dovodim te sljedeći put u podcast. Moja, ja mogu ja ovdje ovo? Mogu, naravno. Ništa, klizilo, nula voda, ovo će biti 300. Bolje se od njega. Dobro, nije još 450. Ja gledam 450. A jedan neko što da, ne znam, ovdje uopće. Marina Bos je bolja od tebi. Ne mu zajeba, ko je ona? Ja, influencerica. A evo, ovo je već malo bolje. Sada što nije. Ej, jebi ga. Možeš ovo puno ti bolja, mislim, ovo, znaš. A uvijek je bilo, kažem ti, ono. Zaledi se kuka fani, ono, prođi krođi. Prođi krođi, stari, ono. Prođi. Ba! Ide ovdje na 6. Može to puno bolje, vjerujem. Ko je najviše napravio? Plazibat, Antoni Plazibat. To je uopće 700. To je tvoj spličaj, no. Zna, pratim ga, dobar. Koliko on napravi? Pa ne znam koliko je, 850. Isu, bož. Možeš ti puno volje. Ko što ti rade, udrija jeboga ti? A, uzimo 550, a najviše 590. Jel'o jeba? Ovo je dobar. Nešto, nula bodova. Sinke, što ti kažeš na to?
Ma neću se tući. Ali moraš malo više pogledati, ne ovako ispod, nego ovako. Te udara, da, da, dobro se. Od odzgore udaraj. Neću se tući. Visok si, na dobro nema. Da, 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 neku disciplinu našu. Neću više, dojećemo mu nož pa da probijamo. Jesi zadovoljni udarcima, jesi zadovoljni udarcima, šta? Ja sam 450 svojih napravio, brige me. Znači, to je to. Idemo na Q&A pa ću još malo prokomentirati.